oštriš nokte na mojoj gumi. Izađi mi skad. Pravi život umjesto hleba jedem stiropor. Alo bre. Ajde na gajbu. Ajde. Eto, već počeo da štampam za par mojih drugara. Ok, mogu da krenem sa današnjom pričom, tačnije pre priče, poklončić od Nikola. Rekao je da je nešto što meni je neophodno za zimu. Odlična stvar za ovako hladne dane. Još jednom hvala puno Nikoli, ali to nije tema današnje priče. Naime, ovo je nalepnica od mog Ducatija, koju ja još uvek nisam nigde zalepio na motoru, a već vozim, ja mislim, 3 ili 4. Razlog zbog čega, hteo sam da nešto radim sa vilom ili eventualno da radim remont, ružno mi je da lepim na plastiku, ružno, pogotovo na rezervoaru nikako, ružno mi je ovde po ramu, svuda je jako ružno. Onda, po predlogu Petra i Voje došao na odličnu ideju, tačnije oni su mi dali odličnu ideju da sklopim kao male nosače na 3D printeru koji će biti za nalepnicu i koji će se kačiti, to jest koji će se kačiti ovde na vili. Tako da se bacam na štampu. Šta se gleda? Nikola, ok. Printer je završio ovaj komad, tačnije ovaj mali nosač nalepnice, to je to u tim dimenzijama. Fora sa ovim nosačem je da se stavi vezica, protne ovako, stavi oko vile na motoru i ovde je ova nalepnica za registraciju. To je to, kada ona ode, secne se ovo, baci se, kojim slučajem trebam da remontujem vilu, opet mogu da skinem, stavim novu vezicu, vratim, kraj. Nema potrebe da ružim niti svoj motor, niti svoj rep, niti maske, niti vetrobrane, tačnije vizir. E, sada trebam da slepim ovo na ovaj nosač, ali da bih bio 100% siguran, stavit ću malo i super lepka i to je to. To je to. Fino, kulturno. Evo je ovde. Nema potrebe da ružim motor. U svakom trenutku mogu da skinem sa ove vile, ukoliko želim remont vile. I svake godine mogu da isečem, bacim ili eventualno skinem nalepnicu sa ove plastike. A mogu i da je stavim ovako. Tu, sa strane. I okej. Mogu da je spustim čak i dole. Ali dobro, neka je ovdje. To je to. Što sam ja na svom Instagram nalogu objavio, tačnije pustio story sa ovim nosačem za registraciju, dosta vas me je pitalo da li ja to pravim, kolika je cena. Sve imate u linku dole u deskripciji ili ti na sajtu jovandašić.com. Jasno. Eto, već počeo da štampam za par mojih drugara.